Ready? Ja sam spreman. 2, 1. Kamera ide. Dobar dan i dobrodošli u još jedan video. A gde bi inače nego u video? Tako je. Šorteve slabije izbacujemo i nema vremena za najavu, tako da dobrodošli u video. Samo za live od 8 sati. Da. Kako se, šta nam radite, kako se provodite, verovatno su odmori već i gotovi, pretpostavljam svima, evo nas zagazili u avgust. Naš odmor ste gledali u koliko? 4 klipa? Pa iskreno ne znam, ja mislim da ovo će bude 5. Ovo je 5, znači ovo je vezano za odmor. Dosta smo komentara imali, čisto eto nekima da odgovorimo, da što ja kažem suma sumarum. Hteli smo, prošlo je boga mi dosta od kad smo se vratili, ali ja sam htjela da to legne i da sagledam sa nekih eto više uglova, što ja volim da sagledam neke stvari, pa eto čisto da sumiramo, da vidimo da li je tačno ona izreka koliko para, toliko muzike, koliki je i organ. Toliko si dugačak. Toliko si i nogi pružaju. I zajebam si kao kratko ćebe. Da, to je neka nova narod, to je neki novi narod. Šalim se drugari, eto imali smo stvarno dosta komentara na naše videe. Mi smo, znači, videe gledali da što više dočaramo, da budu duži kao i svaki moj video koji je duži, ali da se to dočara. Ja sam recimo na YouTube-u gledala dosta tih ljudi koji snimaju svoje letovanje i onda 7 dana letovanja stave u jedan video. Niti je meni jasno ni gde su bili, ni šta su radili, niti imam neku bolju možda sliku. Vidim ja to sve, ali mi to meni nije dovoljno i onda sam ja probala eto svaki neki video da obradi neku temu, dve, da bude u njemu i da to bude malo eto detaljnije i da ljudi koji nisu bili planiraju da idu ili koji možda nikad neće ići, ali eto čisto da znaju o čemu se radi. Pa ajde krenemo od početka da idemo eto neke utiske, ajde let je bio dobar, odavde nije kasnio. To će možda se čuje kad mazi. Da, nije kasnio, dobro smo prošli, malo si Teodora zeznula, pošto je ona imala onaj lični prtljag, pa je stavila sve parfeme i sve u to, u kofer taj mali, pa smo tu dosta vremena proveli na toj, kako se zove, carina, kontrola, kako već, vrati, dodaj, uzmi, spakuj u kese, nebitno, i tako da smo na knap i to nam je i prošlo vreme brzo. Nama je generalno meni slobijedni problem kad prođemo tu carinu jer nema pušenja. Ali smo brzo, na knap smo i došli na ukrcavanje. Nisam stigla čak ni u redu da sačekam kafu, da kupim. Pa nismo mi puno ranije ni došli, naravno. Pa nismo, da. Ali okej, to je sve okej. Prošlo da nije bilo Teodore, imali bi vremena, boga mi pola sata i više sigurno. Više smo vremena izgubili dok si predala kofere. O da, zeznula sam mašinu 3 puta. Prvo je kofer bio teži jedan, pa onda vadi, odvađuju, što ja kažemo, odvadi i prebaci u drugi, vaga i ovo ono, onda opet u red se vrati, čekaj red, taman dođemo na red, ja stisnem ono neko dugme i pokvarim mašinu, ubacite samo kofer u tu neku rupu, pokvarim taman kad smo došli na red i onda ajde opet u drugi red i tako da smo... Tamo nisi pokvarila. Tamo nisam pokvarila, ništa nisam dirala, čak i neki čovjek naš je bio na aerodromu i pita jesi uspela? Ja kažem jesam, posle 3. puta uspela, tako da eto, bilo li su nam događaje već na putu odavde, avion nije kasnio, put je lep je bio, ja sam prespavala skoro ceo. Lepo su nas dočekali, stigli i odvezli u rezort. Pa da, za one koji ne znaju, pogledajte naše prošle videe, išli smo na Kubu. Varadero, ko gleda sad ovaj video možda nije ispratio. Jeste, ako vam je ovo prvi video, imate znači unazad još 4 videa kako smo se eto mi proveli u Varaderu, u našem rezortu i u downtownu, imate sve detaljno opisano. Ništa, dođemo na onaj check-in, iako je bio bilo nas je, boga mi, dosta ljudi bilo, iako neki kažu nije sezona, sad idu samo luzeri. Luzer. Idu na Kubu, boga mi, ide se na Kubu uvek je, znači ne idu luzeri, nego idu ljudi koji žive normalne poslove, ne toliko, kako se kaže to, obične one poslove srednje klase idu, boga mi, leti na odmor i dosta njih znam od vas koji su bili pre nas i posle nas koji su otišli i dosta naših prijatelja je bilo i otišlo. Čak i nas 3 eto koji se družimo i znamo se, jedna je bila pre mene, ona se vraćala, ja sam taj dan dolazila baš u Varadero i ja sam se vratila, nisam znala za ovu 3. i vidim na Facebooku, vidim da je ona u Varaderu, tako da, pa nemoguće da smo baš svi luzeri. Ali nema veze. Glavno bilo je puno i najviše za naš rezort i kao što sam u onom videu rekla kad sam rezervisala karte, zato što znamo kakav je rezort, meni se jako svideo, nije novi, ja volim kad ima dušu,
kad nešto ima dušu, ne volim kad je zid samo zid, volim kad taj zid ima nešto na sebi, vreme neko. I zbog toga smo se najviše i vratili u taj resort i ima taj downtown da isto možemo i da snimimo i da opet posjetimo sve i da budemo spremni ovaj put da je vrućina i da obiđemo više. To je najveći izazov bio, mislim najveći razlog bio zašto smo izabrali da ponovo idemo u to mesto. I ja sam se eto vezala za te, mislim ja se tako vežem za ljude i onda mislim da moram da idem tamo, opet ma nebitno je. I to je bio naš izbor. Stigli smo na check-in. Gužva je bila onako, ali brzo smo se mi čekirali i kao mi ćemo peške da idemo, pošto znamo već gde su te zgrade i sve. Međutim, usput nas sretne videli ste onaj mali, kako se zove ono vozilo? Oni kao Bobkart. Kako Bob? Ne za Bob, nego za golf. Golf kart, ali produžen, da. Da, ono malo električno vozilo, potrpana si. Pa da, vidjeli ste u onom našem videu, u prvom kad obilazimo resort, kako to izgleda. Ali čekaj da dodam ja, ako mogu, samo da ljudi ne misle, znači ipak smo mi gledali cenu, jel, nismo baš, ipak nas je 4. Da, budžet, da. Sad da, ne znam, idemo, ne znam, na Havaje, ali gledali smo i cenu, a na drugom mestu je što sad je godišnji odmor, deca ne idu u školu, mislim, kad mi opet može da se skupimo, naš 4, baš da smo svi slobodni. Tako da ne mislite sad baš da je kao... Ali nismo uzeli ni najjeftiniju, bio je onaj Holmes. Nismo najjeftiniju, samo hoću da ne bude, nas je ipak 4, pa nemo ko može to da priušti da... I mislim, i ja i sad ću se osvrnuti komentare kao luzeri idu, pa to je jeftinije, pa naravno da je jeftinije. Mi nismo ni rekli, ja sam rekla da ovo letovanje nije ni bilo planirano, jer je Teodora bila u martu, po punoj ceni na Kubi, pa je sad otišla za Srbiju, gde mi se sestričina udaje, znači tu ima isto izdataka, znači nije bilo uopšte planirano. I oca je imao neku letnju školu u opštini, ali sam ja rekla idem, pa kako god, idemo, nebitno, 7 dana, pa šta bude, bude. Jest. I oca će svejedno da sedi za tu školu, sedeći da li ovde u sobi ili tamo, pa opet ja mogu i da skoknem do mora, da se okupam i kako god. Znači, i rekli smo da je budget friendly, znači mi ja ne krijem, niti patim od toga. Vi što pišete komentare, ja sam uvek kažem, onaj ko napiše komentar govori o sebi. Znači, išli smo budget friendly, išli smo jeftino zato što toliko možemo da priuštimo ove godine. I to da se stavi tačka na to, mislim, bespotrebni su komentari, nećete dobiti odgovor u pisanoj formi, evo sad ste dobili. Ništa, stigli smo do recepcije, prijavili se, krenuli peške, stigo nas taj autić, taj golf kart i odvezo nas, ne, oni insistirali da nas odvezu, ajde znamo mi oćani tip, nije bitno. I ljudi od tipa žive, inače im je plata uglavnom svima oko $16 tamo koji rade u rezortu, zato što se zna da ih tipuju ljudi. Mada i generalno plata do $30 možda mesečno. Kome? Pa možda nekom doktoru. Ako ima toliko. Da kažemo da je top $30 mesečno. Ako radi 2%. Da. I kao uzeo nam kofere, sve na prvi sprat idemo, kao daj ključ od sobe, ključ od soba već zauzete, neko već u sobi. Sreća, eto, pa su nas oni povezli, pa su se oni vratili do recepcije da zamene ključ, uglavnom daju sobu u prizemlju, uđemo. Soba ko soba, standardno, ništa to nije novo, znali smo šta nas čeka od prošle godine. I tu smo okej, vidjeli ste i onaj room tour, skroz je soba bila okej. Ono što smo i vidjeli prošle godine, to je to. Jedno što smo tražili, to sam vam i rekla u videu, još jedan krevet nisu nam ubacili. Morali smo opet da tražimo, to su nam sutradan ubacili. I to za to recimo prvo večer, ajde bilo tako okej. Otišli, posle opet se vratili do recepcije, popili kafu, piće i u sobu. Pozaspali, popadali. Da. Sutradan na plažu. Smo imali tu neko, nismo imali iskustva. Si ti ustala da piješ kafu? Pa da, ja sam ustala naravno pre 7 da idem da prva pijem kafu. Međutim, nije mi bila ona moja najbolja drugarica, što je kažemo, prošle godine bila jedna druga najbolja. I ona me isto prepoznala. I okej, da, kafa je drugačija ove godine, jača je nego prošle, pa smo se tu malo, dok su oni ušli u moj fazon, stvarno svaka im čast. Njih dve što uglavnom služe kafu, stvarno ne mogu da se žalim, jer sam stvarno jaka, mi dodaj malo više vode, malo više mleka, nebitno, okej, stvarno što se njih dve tiče, skroz su okej bile. I Slobu su zapamtile, pošto Slobo samo uzima šolju mleka, a nosimo odavde njegovu onu Nescafe 3 u 1. Ima onaj snimak gde je rekao, for him, milk. Da, zovu ga beba, da. Baby.
Tako da je to okej bilo, sve dok eto, kažem, prvo večer smo popadali u krevet, jer smo i putovali, izmrcvarili se i obišli sve što smo mogli za to veče. I onda drugi dan plaža, tuširanje uveče, kad lezi vraže. Tuš ne radi. Mislim, radi tuš, ali ne znam ko zna da u tušu ima i ono unutrašnje gumeno crevo, koje sam ja bila da je puklo i da ta voda ide svuda okolo i da nema baš tople vode. Boga mi, hladnjikava je ona voda, hladnija nego more. Dobro, treba malo vremena dok dođe. Pa ja mislim zato što smo se žalili 2 puta da nema tople vode, onda je počelo da i napad. Ili treba 2 dana vremena. A ne znam, kad se tuširao, uvijek je bilo okej. Nije bila vruće, ali... Da, ali kad okreš ona najvrelija, ona je meni prohladna bila. Da, pa dobro, jesu, da. Tako da ništa i onda smo išli se žalimo, mislim da pišu, da zapišu se popravi tuš jednom, drugi put, treći put. I onda ja odem i kažem pa ovo je stvarno 4. put da se žalim da tuš ne valja i da nema tople vode i onda su oni došli. I ja kažem curi svuda sa strane i sad tuš kako je fiksiran gore, mislim ne fiksiran nego ono gdje možete staviti gore na zidu da stuširate. On je čovjek došao, skinuo to i samo stavio dole, da stoji tuš dole. A i dalje curi voda. Da, i oca je bio u sobi, radio tu matematiku i mi se vraćamo i oca kaže bio je majstor, vidite kako je popravio tuš i onako smeje se. On ga samo pomerio dole. Da, samo onaj nosač pomerio, a voda curi i dalje. I ja poludim, rastvorim onaj tuš i rekao, ajde, nekom srećom se drži možda ono gumeno crevo na nečemu, međutim ne, kako se mu ono spuklo skroz, tako da smo eto imali, i nisu popravili, mislim ne vredi da se žališ, kome se žali, daj objasniti Kubancu da je crevo, unutrašnje crevo puklo na tušu. Tako da nam je bio to jedan, recimo, negativno iskustvo. Drugo negativno iskustvo nam je bilo sa čistačicom. Pa i terasa, vrata od terase, ti bukvalno nisi mogla da otvoriš. Ja nisam mogla otvoriti ona metalna vrata, znači uprem se svom snagom i nogama i ne mogu da nekako je otvorim, ali da je zatvorim sa spoljne strane, pošto ima mala rupica za ruke, to nisam mogla. Ali to se nismo ni žalili. Tako da, jer metalna su vrate, tamo je generalno blaga i onda ajde. I trebala nam je još, imali smo samo jednu stolicu za terasu, onu plastičnu, tražili smo isto 4 puta još jednu, nije niko doneo. Tako da smo neku foteljicu drvenu, videli ste i to u svakom slučaju video izbacili, jer ako neće oni, parola snađi se, šta ćeš, ne može drugačije. Da, to je što je, eto. I onda recimo čistačica, sad dalo, opet ajde možemo da to svrstam u nesporazum ili nešto, ili je oca uglavnom imao te časove online od 10 do 2 popodne, pretpostavljam kad je njoj termin da čisti i onda je videla da smo mi u sobi i nije htjela da ulazi, pretpostavljam, prvi dan i onda dođe samo kuca na vrata, da nam vodu i to je papir, ali nije posle toga, znači za tih 7 dana jednom je samo očišćena soba. Da je jer prošle godine je ona žena svaki dan bila, pa nam pravila od čaršava neke figure, pa nam cveće stavljala na krevet, stvarno je ona žena bila okej. Menjaju peškire, ako baciš na pod, onda ona uzme i da ti čisti peškir. Tako da nam je čistačica jednom počistila sobu i to sam je srela u hodniku i ja kao, možeš da ideš sad, ja si ocem završili za taj dan što smo imali predavanje i domaći, idemo na plažu. Ja kažem, možeš sad da ideš, ali mislim ono fino i ona kao, da čistim, ma jok, idi da prilegneš. Ma odmori, žen, radiš puno radno vreme. I to je u stvari jedini dan kad je čistila. I da kažemo da nam je izašao u susret kad smo došli da nam je dala paket vode, ali smo ga platili $10. $10 $10 sam je dala za paket vode i peškira da nam doda, jer nam je samo 2 peškira bilo u sobi, a nas je 4. I to sam, ali i donosila je svaki dan po vodu. I više nisam ni tipovala, jer nema vajde, niti sam planirala nešto da dam, ili nije to. Znači, eto to je što se tiče nekih negativnih iskustva. Ja ne znam ti, ili imaš dodaš nešto? Što se tiče tih tehnikalija. Pa nemam, ja sam sve to očekivao, videli smo, jeste da je bila bolja soba prošle godine kad smo išli. Možda, ajde što smo bili ono prvi put pa smo bili i uzbuđeni, sad smo i znali otprilike šta je, pa smo se više razočarali. Ali da, to je to u principu. Nije da se žalimo, ali eto, baš neke stvari kad su, s tušem, ne možeš da se tuširaš, bukvalno curi više sa strane nego... I onda moraš da se žališ, a inače nismo baš da se žalimo, ali... Da, ne volim ja, meni je generalno sve dobro, ja kažem da imam krevet, da prespavam i to je meni dovoljno, ja sam došla zbog plaže i... Mislim, očekivali smo, šta sad? Pa dobro, nisam baš.
I mogu da kažem da su se, ja sad ne znam da li je to do čistačice što drži taj sprat tu zgradu, ali sam generalno malo razočarana i što se toga tiče, jer prošle godine je bilo bolje. Ne mogu da kažem. I još jedan minus na plažu, kad odeš, obično dođeš, staneš ispod suncobrana i on dođe i donese ti ležaljku. I ti ga naravno tipuješ, daš mu $2, koliko god hoćeš ili ne tipuješ, ali uglavnom pitaju te gde ćeš i on ti donese, očisti ležaljku. Ove godine samo jednom i to smo ga zvali i videli ste ono video, nije, ja i Sloba smo sami, nije niko bio. Ali opet to i ajde, nije loša strana, samo upoređujem sa prošle godine. Možemo mi sami da uzmemo svoje ležaljke. Doduše prošle godine manje ljudi bilo, čini mi se. Jeste, manje ljudi je bilo prošle godine. U rezortu. Jeste. Šta još? Pa nema ništa, ja mogu samo da dodam prošle godine da je bilo baš vruće, to se sećam i ono, gušiš se od one vlage. Ove godine, ljudi, uveče, toliko bude onako, mogu da kažem, prohladno. Prohladno, da. Baš bude sveže. Baš bude, naravno, preko dana ga upekne, ono. Ali nema one vlage, nije bilo one vlage kao prošle godine. Ja mislim, prošle godine smo mi otišli, ako smo ove godine otišli, 25. Prošle godine smo mi putovali 4. avgusta, znači to je već 10 dana kasnije. 10 dana. Jer krenuo je, bio je vetar ove godine kad smo bili i ja mislim da je on to nosio i da je bilo zbog toga. Ali je vetar, kako smo približavali se kraju odmora, prestajao toliko da duva, more se smirivalo i mislim da sad kreće ta faza kad nema vetra i kad isparava sve i kad je mnogo veća vlaga. Pa moguće. Pretpostavljam. Da. E sad, da li hoćete, ja kažem, mirno more i vlagu ili hoćete nemirno more i vetar da vas rashlađuje, pa dobro, ko šta voli, eto, može, verovatno smo tu. I recimo ove godine je bilo mnogo više ove morske trave nego prošle. Bilo je trave, da. Znači, verovatno ima to svoju sezonu. Prošle godine nismo videli travu uopšte. Uopšte. Ove godine onako malo, videli ste na snimku, ono kao jedna linija, a u moru i nije bilo. Nije, ali ima ono dok se prođe, ali mislim ništa strašno. Kako ljudi kažu da idu po Meksiku i svuda ako nalete u tom periodu, da se ljudi ne okupaju uopšte. A to nam je rekla ona žena jedna što je bila, kaže sad u ovom periodu ne idete u Meksiku. Da. Zašto trava ta luduje, ne možeš da uđeš u vodu. Sećaš da nam je rekla Poljakinja? Hrana, najveći izazov bio u vašim komentarima, hrana, ja sam znala, spremna sam bila na to, ne baš toliko i razumem, ja kažem, niko nije sakrio hranu od nas. Jednostavno tako je naišla tura da nema. U stvari nije da nema, opet sam ja i sa Slobom, što kažem, saznala da sam ja malo izbirljiva, ali definitivno nositi nešto. Mi smo poneli Nutellu i možda 2 nareska ove godine i pojeli smo sve, Nutelle je ostalo, ali generalno ove godine je jako slabija hrana bila nego prošle. I malte ne ono što ostane od doručka su prenosili na ručak, a što ostane od ručka na večeru. Ali ja kažem opet, bilo je hleba, bilo je salame i ono kačkavalja, tako da sam to jela i ujutru jaja, ali nisam ni gladna bila. Ja ne znam, kad odem, ja ne znam da li je to zato što znam da nema da se jede što ja volim ili ne znam. Ali nisam ni gladna, na silu sam malte ne ono jela. Ne znam ti, šta ti misliš za hranu, ti možeš da jedeš sve, evo, ti kažeš. Pa dobro, hrane ima, znači sada misle da nema hrane, ali je jednolična. Naprimjer, Milica ne voli ribu, ne voli pirinač. Jeste. I šta joj ostaje? Ostaje ona pasta, bukvalno koja je samo sa paradajzom, ili da uzme pasulj, onaj kao prebranac, nešto, grašak, isto one neke špagete su bile tamo. Da, ali nisu bile one moje, lepe. Nekad stave 4 neke školjke na te špagete. Ja ne znam ko to može i da uzme da jede, ali ajde. Ali ima. Da, ima hrane. Ima 2 vrste ribe. Bio je suši, jednom, 2. Bude ribe, bude čak nekad piletina, onako iznesu. Ja sam baš pratio, iznesu neka pileća krilca i onda ljudi navale to razgrabe za 5 minuta, pa onda oni sačekaju 20 minuta, pa opet iznesu i tako. Jedan dan ili 2 dana su bili kao komadi ovako pilećeg belog mesa, nešto polukuvano, polupečeno, onako. I tako. Nema. Ali nema. Stvarno nema, eto. Ali i onda nama kažu koliko para, toliko muzike. Okej, i mi onda u autobusu sretnemo one 2 žene, ja mislim da su iz Poljske, nebitno iz Kanade, su došle u hotel koji su platile $1000 po osobi.
čak i više, jer su došli sa dvoje dece, a dece plaćaju manje, znači to je čak i više po odrasloj osobi nego $1000. Da. I sad mi razmenjujemo iskustva šta mi imamo za jelo, šta oni. Mislim da smo čak i mi u našem rezortu bili možda za jednu vrstu nečega jači nego oni. Oni 2 vrste ribe i ne znam šta još imaju. Tako da to nema pravila ako odete u Varadero, koliko para, toliko muzike, jedno baš ako platite ne znam šta, pretpostavljam da možda imate. Ali generalno, eto, razgovarajući s njima iz drugog rezorta gde su skuplje platili, nisu imali veći izbor nego mi. I isto nisu bili nešto zadovoljni sa hranom. Tako da, tu nema pravila. Ne znam, eto, mi smo vam pokazali i govorimo vam ono što smo mi videli. Sad ljudi kažu, e pa nije sezona, idite u sezoni, a kao sezona je ovde, ne znam, decembar, januar, februar, kao tad ima svega, ne znam, nismo videli, eto, ali ljudi opet kažu da nije to. A tad se plati 2 puta više, duplo više ili 3 puta više. Da. Tako da, eto, tu ne znam. Hrane ima, ali je jednolična i... Jeste. Eto, neko ko je malo izbirljiv i ko hoće da ima svega, to ne može da očekuje na Kubi, ja mislim. Dobro, ja sam izbirljiva, ali se ne žalim. Generalno se ne žalim. Mogu da kažem nije da... Nije se žalila, ali nije ni jela. Da, ali nisam sada baš da ima svega. Možda je bila onih špagete sa bešamel sosom kao prošle godine. Ali dobro, jela sam. Odem i u onaj snack bar, uzem, bude pomfrita, bude tu se Ma ima hleba i margarina i nisam... Jaja, eto, jaja za doručak se napucaš, kuvanih, prženih, kajgane i... Pa da, ali nisam ni bila gladna, da. I to je to. Svuda nešto, zgrabiš negde pomalo, popiješ neko piće i onda nisi ni gladan. Generalno nemaš ni od čega da budeš gladan ili ideš sa ležajke na ležajku, na fotelju, na stolicu, mislim. Tako da i to što se tiče hrane, da, onda su neki rekli onaj pasulj je iz konzerve, kukuruz je iz konzerve, logično, grašak je iz konzerve. I onda kao, kako su uvezli kad im Amerika udarila sankcije? Pa ne uvozi se stvari samo iz Amerike. Za Boga miloga, pa ima pasulja u Kanadi, ima pasulja u Kini, da. Dobro, oni uglavnom uvoze ili iz Južne Amerike ili Kina i Rusija koji pošalju nešto. Rusija i manje. Kina im dosta šalje, koliko sam primetio, i Meksiko i te južnoameričke države. Pa da, mislim, kažu kao nije, pa nije Amerika jedna zemlja koja izvozi pasulj u konzervi. Tako da su to, mislim, glup komentar bio. Da, na Kubi ima duvan, šećerna trska, prave rum, duvan za cigare i šta je ono još nešto treće? Pa da, sugar cane, rum i cigarete. Pa to je, da. To je ono čime se bave. Neke biljke su nam pokazivali da prave deterđent za veš, jel? Pa da, nešto kao, ima onako stabljiku, mislim list, kao aloe vera, ali oni zovu tu biljku Heineken. Da. I mi smo se baš, ja sam začudio, baš ovaj vodič kaže, da, kao Heineken, kao pivo, oni tu biljku zovu Heineken. I od nje baš prave svašta, i to deterđent i šta znam. I kažu da ona raste ne znam koliko godina i kad izbaci cvet, to je zadnja godina. Da, kako zovu? Crni cvet? Ne, tako nešto. Ne znam. Ne znam, glavno to je zadnja godina. Da, umirući cvet, nešto tako. Što se tiče, kažu, ne rade zemlju, nisam ni ja videla da imaju plantaže nečega. Pa ne rade. Da. Pa možda gore unutrašnosti negde, gde je na selu i to. Mislim, to su bili kao komentari što ne uzmu da rade zemlju. Ne znam, eto, stvarno ne mogu da vam kažem. Pa obrađuju za šećernu trsku, možda za duvan. Pa jesu. Što se tiče struje, su komentari bili kao nemaju struju. Sve koje smo pitali, čak i do 20 sati dnevno nemaju struju ili 3 sata dnevno imaju, nebitno, nemaju i sva struja se preusmerava na rezorte. I ja sad pitam one ljude, pa jeste baš na pijaci, tako ja pričam s ljudima, pa jeste ljuti što ide na rezorte? Kažu, ne, da nema rezorta, nama bi bilo još gore. Znači, koliko god, eto, da je ta njima plata mala, njima znači. I za verovatno neku ekonomiju države, sad ja ne znam, nisam zalazila dublje u to, niti znam, ali znači, ne žale se. I mi smo pokušali da kažemo, u stvari Sloba je hteo da kaže jednom Kubancu da hrana baš i nešto nije, da nema izvora, nemojte Kubancima da govorite da vam nije dobra hrana u rezortima, jer verovatno oni, mislim ne verovatno, nego oni nemaju šta da jedu.
Tako da to ne vole. Eto, to je ono što znam da ne vole da čuju i da neće da pričaju o tome. Baš sam gledala tog čoveka kad je Sloba pričao sa njim, da mu je Sloba rekao da je jednolična hrana. Nije se naljutio, ali vidim, okrenuo se i otišao. Da, neće, da. Uopšte neće na tu temu, ono, bukvalno je, pa šta bi vi, sve što imamo. Vidi se stvarno da se trude, da daju sve od sebe i da, mislim, nema sad da priču za svakog ponaosob, ali generalno se vidi da je organizovano, jel, da, i baš ovaj dečko nam kaže, pa kao, ja imam dobar tip. Kaže, ja bi kupio piletinu i da imam kući za porodicu. Ali kaže, nemam gde da je držim. Kaže, nemamo struje. Bukvalno to im je sad najveći problem. To je za taj deo, znači, koji živi od turizma. Da. Prošli smo kroz onaj grad, sad ne znam da li je ovaj rekao za Santa Martu ili za Varadero. Verovatno za Santa Martu. 50% ljudi radi u rezortima, a 50% se bavi ribarstvom. I od toga živi. Da. Od toga živi taj grad. To je to, šta nam je još ostavilo utisak. Dobro, plaža, okej, tu nema šta, to su neki stvari, neko ne može se utiče, ali okej, izbor pića, okej, kafe uvek ima, ono što meni treba. Da, piva ima, ono, stvarno njihovo, ono, kristal pivo je ekstra. Ja inače ne pijem ni alkohol, ono nešto, ali stvarno mi ono nekad legne onako hladno pivo. I baš je dobro, pitko pivo, lepo. Šta imamo još od tih ključnih, eto, bili smo u downtownu i to ste ispratili, videli. Šta ima na meniju, to smo jeli, nije bilo loše, ne mogu da kažem. Naš 4 je jelo, dobro, aj 2 burgera, 4 pomfrita za $20, mislim, i piće još i stvarno, ne mogu da se, mislila sam da će da nas oderu. Cigare su kod njih obične, ove kao cigarete, $3-3,5 može jeftinije da se nađe, može čak imaju neki, da li se zove Popular ili tako nešto. Vidim da je na aerodromu box $15, znači $1,50. Tako da je to okej, mi kad smo se vraćali ja kupim 2 kutije cigara da probam neki Rotmans i neke Korone cigare i vidimo čips neki uvozni, kao daj čips, mi smo jeli nedelju dana. A pitala ga za cigare koliko sam, kaže $3,5 i ja kao koliko treba platim, on meni napiše $11. Nešto, tu meni ne ide u glavu. Dam ja njemu, ali rekla, ajde, ovaj me je obrlatio. Kad okrenem se, znači cigare koštaju recimo tih 800-850, šta je njihovo? Pezosi. Šta god, a čips je 1.500. Znači, cigare su $3, a čips je 5-6. Taj uvozni, tako da... Pa ti jedi čips. Jeste. Ali bio dobar čips. Bio je dobar, kad smo otvorili tačno, eto, i što se tiče hrane, kažemo, ne valja i bezokusna. I ja mislim da je ono što smo mi jeli tamo organski. Znači, bez nekih veštačkih šećera, bez veštačkih soli, nije to neukusno, nego smo mi naša čula već podesili na ove koje kakve hemikalije što se tiče šećera i soli. Pa da, pojačivači ukusa. Jeste, onaj čips kad smo mi otvorili, kad smo krenuli da jedemo, kao da nam prvi put probamo, onako ona što kažem ja, veštačka iz laboratorije kad nas je udarila. I ja kažem, Slobi mi ovo, sve što smo jeli tamo, ono je bilo organski, eto koliko god može da se Ma da. Ono, spremljeno, nemaš ono zamrznuto da dobiješ nešto. Vidi se da je riba sveža i da je peku na roštilju i on tebi stavi šta šećer. Ako stavi sol, da, biber i jaja isto kad spano ude. Ne znam. Tako da je mleko isto, mi nismo videli mleko. Mleko oni nose, ja vidim ujutru u kofama. Ona ga prenese tamo i onda vadi iz kofe i greje na one mašine. Možda i u prahu. Pa možda. Ili donosi sa farma neki. Ja, ali ja nisam primetio neku razliku. Da. Ali moguće da je u prahu. Tako da... Da li oni imaju negde farme, ne verujem. Mislim, što se tiče hrane da je zdravija. Ako nema izbora, ali je bar zdravija. Da. I čega smo još imali da se dotaknemo da je bedna i da su oni bedna zemlja i da tamo nema šta se vidi, nemojte molim vas ljudi. Znači da odete u selo koje postoji 1000 godina pa imate šta da vidite. I ta zgrada koja je oronula imate šta da vidite. Mislim, nemojte stvarno komentarisati gde god da odete imate šta da vidite. Možda to nije najlepše, kao nema šta da se vidi. Pa nekom nema. Neko je onda idite u Dubaji pa gledajte zgrade. Ako vas to ne zanima, mene zanima me, videli ste u videu kako ljudi žive, koji im je stil zidanja. Mislim, stvarno je bio glup komentar, nema šta da se vidi. Drugo je ako neko ne želi kad ode na odmor pa da gleda bedu, da mu to upropasti, ja to razumem.
ali kao nema šta, ima svašta da se vidi. Imaš da čuješ kući gde su otvorena vrata i gde pevaju ljudi iznutra i čuje se muzika. Mislim, po meni ima. Koliko god da on nema za život i što kaže ova što je meni spremala kafu, da postoje ljudi koji pojedu parče hleba dnevno. A kaže, njihova je izreka kad je teško pevaj, kad je lepo pevaj. Tako da naravno da ima šta da se vidi, ko hoće da vidi i da gleda u pravom smeru. Koga ne zanima, ja razumem i na koga utiče to loše na ostatak odmora, razumem, ali ja volim da vidim i da popričam i da, ne znam, evo ti kaži tvoje mišljenje. Pa nemam šta da mislim, to je poenta ovog videa, zato i pravimo zbog, stvarno je bilo dosta komentara, ljudi komentarišu i što ja mogu da kažem, svi ste u pravu. Svi ste u pravu, znači, da nemaju šta da jedu, da je beda, da ne valja. U pravu ste. Jes. Ali s druge strane i ovo što kaže da je prelepa zemlja, apsolutno je u pravu. Apsolutno, znači svako, svi ste u pravu. Mi ne možemo sad da kažemo neko nije, neko neće na Kubu zbog hrane, neko neće što vidi da je beda. Apsolutno ste u pravu. Znači, tako je kako je, eto. Videli ste, mi se slažemo s tim, mi imamo isto neko naše mišljenje, kao i svi vi. I to je to. Da je beda, beda je, da je lepo na plaži, nama jeste, Kubancima kako je, Boga pitaj, ali opet, što kaže Milica, svi pevaju i svi nekako... I žive. Pa kod nas bi dole, ja ne znam, bilo bi rat. Rat. Ja ne znam šta bi bilo, majke. Eto. Da i taj narod pod sankcijama, eto, od koje, od 58. godine, to je koliko godina već sad? 50, 70 godina skoro, ali tako? I da nije izbilo u zemlji ništa, da oni žive tako, da se niko nije pobunio, znači da je taj narod ima neki karakter, razumeš, i zna zašto šta radi. Dobro, da, ima, ali mislim, realno i menja se sad i situacija, i dosta njih i ne voli i ne podržava, da kažemo, vlast i šta znam, i seljavaju se, pa sve to stoji, ali opet ima i neka ta druga strana gde su oni ponosni, gde su... da ne daju, rađe će da jedu hleb svaki dan nego da se daju ovim američkim korporacijama da uđu, pa oni bi, Amerikanci jedva čekaju samo da ode ta vlast tamo i da oni uđu na ostrvo i eto, koja, 55. američka država, ne znam ni koliko ima sad država. 50. Ne znam ni, da, glupi. Ako je Kanada 51. oni će budu 52. Mislim, znate. Da. Ako Amerikanci uđu tamo, da što Sloba kaže, za nas jeftina Kuba više biti neće. Ma ne. Ali oni, eto, generalno se zahvaljuju Kanađanima, znači kad smo dolazili, kad smo odlazili u autobusu. I sad ja ne razumem, eto, ni meni nije jasno bio i komentar zašto primaju onda, zašto im više znači američki dolar nego kanadski. Ti možda bolje sve. Pa zato što mogu da plate sve to što uvoze. Američkim dolarom direktno plate. Aha. Plati Meksikancima, plati Kinezima, američkim dolarom i... Eto, da. Valjda, ne znam, ali kanadski moraju da transakcije rade, da ga prebavaju, ne znam. Ili njima je problem i sa tim, kad dobiju tip, oni valjda moraju da pravdaju nešto, ne mogu ni tek tako, bar je prošle godine bilo tako, da ne mogu ni tek tako u banku da stave. Da moraju da peru kroz neke prijatelje koji imaju možda neke tezge na pijaci ili ne znam, uglavnom nije im lako. Cene u prodavnicama, pričali smo sa ovom što mi sprema kafu, su iste za nas i za njih. Znači nisu turističke cene kad mi uđemo, a njima jeftinije. Iste su cene za nas i za njih. Što to nije skupo u odnosu na Kanadu, ali na njihovu platu je skupo i čak i na tip. Sad ja ne znam koliko ona, nije mi bilo prijetno da je pitam koliko tipa može da skupi dnevno, ali nebitno. Gde smo mi bili na gubitku, svojevoljno sam bila na gubitku i ja i Sloba i znamo da činimo, eto, to neko dobro delo, koliko možemo mi da doprinesemo. Recimo, dosta ljudi ih tipuju kanadskim dolarima i sitno imaju kovanice i onda me pitaju, ali možda mi zameniš krupno za američke. Ja sam im menjala odnos 1:1. Iako je, recimo, 1 američki dolar, dobiješ skoro 1,5 kanadski. Nebitno. Znači, ja sam ovde kad sam uzimala američke dolare platila skupo i opet njima menjala 1 za 1, nebitno, ali eto, mogu da izađem u susret koliko toliko. Sve jedno bi ga potrošila tamo, tako da to je to što smo mi mogli da uradimo, da damo, eto, koliko god da je beda naš doprinos, da, eto, ponesemo šta smo mogli od stvari, neke poklone. Baš kad smo pakovali, pa i oci neki stari ranac
je imao. Ja kažem, ti ovo nisi svestan da neko dete ide u školu, da nema ranac, da ne može da ga kupi. Niti ima gde da ga kupi, kad ima gde, onda je skup da... Pa on kao jesam, nije on svestan dete, niti sam ja bila svesna u tim godinama šta neko, meni su isto govorili jedi, oni u Africi nemaju da jedu, ja kao važi. Znaš, ali sada eto, koliko smo mogli nismo doprinali, valjda će neko da nas zapamti, da nam se vrati, eto. A ne mora da mi se vrati, već nam se vratilo. Mislim, naš, eto. Nama je lakše što smo, eto, bolje nego da bacimo ili ne znam nije šta. Da. Inače, Milica je vratila punu kesu tih novčića što su tražili. Da, imala sam kovanica. Pa skoro $100, eto, kanadski da sam zamenila za... Oni ne mogu američki, onaj $1, ovaj u autobusu nam je tražio da mu se ukrupni. Po $5 i po $10. Jeste, njemu sam u busu isto. Tako da Kanadjani, vi možete njima da ostavite kanadske dolare, ali da znate da oni svima ne mogu tamo puno. Moraju da traže da ih zamene. Eto, tako da mi smo zamenili, otišli smo u banku, tražili američke dolare i nosili smo američke dolare. Znali smo. Šta ću nekog da tipujem, a ne znači mu. Da mu dam 5 kanadskih, znači mu više jedan američki nego što smo dala 5. Mora razmišlja kad će da razmeni, gde će, šta će s tim. Jeste, generalno i da, eto, taj tip, videli ste, eto, koliko ste mogli da vidite u snimcima, mi smo ih sve stvarno tipovali. Ja dođem, uzmem kafu, Sloba dođe kasnije i ja tipujem, Sloba opet posle sat vremena tipuje. Ali ajde, to smo, znači, hteli, kogod nam je, eto, odemo na bar da uzmemo piće, pa daš onom što prži jaja, da, što da mu ne daš, razumeš? Tako da, eto, to je ono što smo mi mogli da doprinesemo sa naše strane. To je to. Ne znam da li bi još nešto spomenula. Pa šta znam. To je to otprilike. Ali se nećemo više vraćati. Da, ja sam pitao Milicu. Milica, da idemo opet? Kaže ne. Bar ne u taj isti hotel. Pa nećemo, probat ćemo i druga mesta, probat ćemo neko ostrvo. Eto, kažem, ovo nam je bilo manje više poznato. Htjela sam i da zabeležim, da imam video i ima downtown. Da prođemo, eto, malo kroz, što kažemo, običan narod. Videli ste kakve su kuće i sve, ali nije. Resort polako pada. Kažu da je to nekad bio resort sa 5 zvezdica. Vidi se da je zapušten i da je star. Da li oni ne ulažu s namerom, ali ima dušu. Meni ima dušu. Ja gledam one druge neke resorte novi. Glanc novi, ali to nema ni trave pored šetališta, nema ni palme, još nisu porasli. To mi je onda onako samo zidina koja izgleda lepo. Meni ovaj resort ima dušu, možda bi nekada otišla, ne znam, ako se promene neke stvari, ali ja mislim da u skorije vremene. Ne, Grand Memories, što kaže Sloba, dok da nam ne pređe u Bad Memories, da mi to ostavimo za eto neke lepe uspomene. Nećemo se vraćati za što se toga tiče sad. I da, drugarica što mi sprema kafu mi je poslala poruku pre neki dan da vidi kako smo došli, kako smo stigli, kakav je bio let. Tako da, eto, i ona se javila, razmenili smo brojeve. Mislim, lepo, stvarno lepo, eto. Da. Ako budemo išli u Varadero, ja kažem, prošetat ću jedan dan, eto, da je vidim i da, ako to bude nekad. To je to, suma sumarum nije loše. Generalno bio je i radni odmor. I što se tiče YouTube-a, dobro, to nam nije oduzimalo vremena, toliko Teodora je našla neko društvo, eto, i što se tiče i oce, malo tu školu što je imao, pa sam bila oko njega zauzeta, ali dobro, odmor i odmor, meni je okej. Bilo je super, bilo je super, sve je prošlo okej, vreme je bilo lepo, nismo imali kišu ni jedan dan, ništa. Ne, jeste jedno večer, ja mislim, sevalo? Sevalo, ali tamo negdje, daleko. Ali ovo je okej, da, u moru negdje. U moru, da. Medena jedva dočekala da se vratimo, bila je kod Jelene i Bojane, a Osim je pravila. Da, tamo je bila, ona je bila, kažemo, Medena je bila pa koliko, 8 dana, 9, all inclusive kod Bojana i Jelene i njima, evo, ovim putem opet veliko hvala. Što su je čuvali, što su je razmazili, imala je svoji... Kad se zatvori sa njima, kad je zatvorena sa njima u sobi, spavaće, ona se mazi, razvuče se. A čim se otvore vrata, onda dođu još njihove 2 mačke, a ona haos. Ne voli druge mačke, to je to. Ne samo njihove, ni jedne mačke. Ne voli, jednostavno ima taj neki karakter i voli da je samo ona, ali je bilo okej. Ja znam da je njoj bilo okej, možda se Jelena namučila, ali hvala im svakako. Ali znam kad se rastaje Jelena od Medene, tužnije nego mi kad se rastemo. Da li će da je vrati? Da. To je to, drugari, što sam imala vam kažem, eto, spomenula sam neke komentare
I eto, dobra strana, ko zna opet da vidi iz nekog ugla, odeš i vidiš kako neki ljudi žive i onda se vratiš i malo više ceniš ono što imaš. Pa jeste, ima i toga, da. Bar je meni, eto, za nauk. Bude mi žao njih, ali nisam ja kao jedini turista koji ide tamo, pa je da, kako to da kažem, da oni od nas i žive. I ne predstavljaju se oni da su jadni, jako su vesel narod, ponosan, druželjubiv i prijatan, tako da, što se tiče Kubanaca. I sigurno je za sve. Mi odemo da se kupamo, po 2-3 sata torbu ostavimo sa 2-3 telefona i ovom opremom za snimanje i pare su unutra i sve. Niko to ništa ne dira. Sigurno, ja mislim, najsigurnija zemlja za otići, za letovanje i uopšte Varadero, downtown. Pa dobro, ne znam sad stvarno, to su turisti na plaži, nisu... Pa da, ali niko nije Pa nije niko, naravno. Da li se dešava, ne znam. A možda i stvarno takav zakon. Ako ode prst. Da. I Varadero downtown isto je siguran, tako da eto, pitali su me par njih da li je sigurno otići sam, sasvim sigurno. Da. Što se tiče radnika, niko vas neće da kažem eto da vam se udvara ili nešto, jer ne smeju. Sad da li će na plaži neki samac da se udvara nekoj samici, ali ovo što se tiče bezbednosti totalno sigurno, tako da se ne brinete oko toga. Da. Suma sumaru, Kuba, da. Grand Memories. Grand Memories, sorry, volim vas puno. Ali ipak. Da. Pauzirat ćemo. Pa da. Par godina. Ako nešto krene da se renovira i da se sprema, ali ne verujem, ja mislim da će oni da ga zapuste i da će to... Pa otvara se dosta novih, vidim da se gradi i prave se novih. Tamo treba baš da se uloži. Zato što je ono ogromno. Jeste. Ogromno. Jeste. Ali dobro, Bože moj. Da. Biće Kube opet, neka druga mesta, neka ostrva, pa istražit ćemo i snimat ćemo šta ćemo vidjeti sa nama svakako, pa i mi da vidimo. Eto, mi smo 2 put bili prošle godine i ove. Na istom mestu, vreme je da krenemo dalje. Da, možda smo pogrešili što smo išli na isto mesto, trebali smo malo da promenimo, ali eto. Da, pa da, možda čak i da promenimo, da ne idemo uopšte u Varadero. Da ne idemo uopšte na Kubu. Ne, u Varadero, da idemo na neko ostrvo, Kolgun pa to sam i mislio. Santa Maria ili Cayo Coco, šta god. Ali ima dana, nek smo živi, zdravi i veseli. I da znamo da cenimo ono što imamo u kući. Eto, videli smo kako ljudi žive, pa pamet u glavu. Jeste, tako je. Žive u govorniku. Jeste. Kuba Libre. I drugari, eto, to je to. Znači, malo smo saželi komentare, naše utiske i vidimo se u novim avanturama vrlo brzo. Živeli!